komu se k nama u Luca Lukić. Danas vam odgovaram na pitanja. Inače, ne znam ko je postavio pitanje, samo sam pročitao pitanje. Tako da, možemo da krenemo. Prvo pitanje, gde živim? Inače, ja živim u Srbiji, u Vlasotince. Ako vam zanima kućna adresa, Marko Rešković 25. A sad sam u Nemačkoj, u Berlinu, Neukölln, tako se zove ulica. Drugo pitanje, koliko imam godina? Ja imam 11 godina. Treće pitanje je, koje sam godište? Ja sam 2006. I četvrto pitanje je hrana koja se ne odličam, to je McDonald's, cheeseburger. Znači, znam to nije zdravo, ali ja to moram da jedem i ne znam, nekako mi se sviđa. Što se tiče u McDonald'su, za piće to uvek bude neki sok i tako. I obavim sladoleti, jer ne mogu ja bez sladoleta. I da, peto pitanje je... Šta voliš da radiš kad ustaneš ujutru? Šta volim da radim? Da operim zube, da se umijem, možda da pijem nešto kafe. Pa to je to. Nema nekakve teorije. Da, šesto pitanje je... da li imaš simpatiju ili ti ljubav? Inače ne bih da otkrivam stvari iz privatnog života, tako da neću vam kažem. I da, to je bilo sve za danas video. Ako se mi svidio, lajkajte, komentarite i pratite moj kanal. Ćao!